U slučaju da se niste adekvatno pripremili, letovanje koje željno iščekujete tokom čitave godine, odmaranje i sunčanje na plaži može se pretvoriti u pravu noćnu moru. Kako biste se osjećali opuštenije i mirnije, obavezno spremite ručnu apoteku koja će sa vama na odmor. Nepravilno korišćenje klima uređaja i prehlade mogu da dovedu do povećane telesne temperature. Potrebna su sredstva za njeno snižavanje u vidu sirupa. Još jedna morska opasnost su i ogrebotine, oguljotine i infekcije na koši. Ne bi bilo loše da imamo sterilne kompresice. Ponesemo po 5 komada, neku sterilnu gazu i nekoliko zavoja širine od 5 do 8 cm, sasvim je dovoljno, svakako flaster, hanzaplast, da to jednostavno zalepimo. U kofer stavite i sterilni fiziološki rastvor za ispiranje očiju, kapi za nos, masti za povrede kože, rastvore za nadoknadu tečnosti u slučaju proliva i povraćanja koji se mogu javiti usled promene sredine i načina ishrane. Antihistaminik u obliku sirupa može se poneti za sprečavanje reakcije na ulet komaraca, osa ili pčela. Sastavni deo morskih problema su i opekotine od sunca. Svi znamo da ne trebamo da se izlažemo suncu od 11 do 16 časova, zato što je tu tada najveći indeks zračenja. Potrebne su nam zaštitne kreme, sasvim je dovoljan faktor do 30, kad su deca u pitanju možda nešto malo veći faktor, ali jako je važno pametno, znači u prepodnevnim satima do 11 sati i posle podne, posle 16 časova, počev od prvog dana po 10 minuta, pa svaki dan možda neki minut više izlaganje suncu, ali jako je važno, znači kad se uđe u vodu i kad se pliva, znači da tada moramo da imamo sloj zaštite na koži. Način ishrane treba da prilagodimo sredini u kojoj se nalazimo, a preporučuje se i temeljno pranje voća i povrća. Ne zaboravite zaštite naočare, kačkete i šešire. Ništa ne radite na svoju ruku i na put krenite odmorni i naspavani.